Znači, Srbija direktno učestvovala, a pogotovo on kome je bio on na čelu Srbije, on je tu, on je kreator u stvari i ovog rata. Malo se zadovoljila, samo malo nekakva pravda, a ovo nije nikakva pravda. Ne može biti da nije kriv. Kako nije kriv? On je naredio Ratku Mladiću pred našim očima šta je uradio od naših sinova i naše braće i muževa. Ne može nikako biti da nije kriv, kad jeste kriv. Meni je srce u ovom, nek je sad tamo gdje treba. Da, pred tribunalom provedete svoju odbranu. Ovo nije trenutak prije nego što se izjasnite po optužnici. Ovo je priča Ivanića od onih mirotvoraca. Imate i pravo na branitelja.